nešao ovo super izgleda, ja moram da kažem, na prvu loptu kad sam dolazila, boga mi, veliki broj ljudi se odazvao, veliki broj vozila je ovde, motori, ali ima i zainteresovanih ljudi da dođu da vide sve ovo. Apsolutno, mislim, sem nas redko ko je očekivao da ćemo se pojaviti u ovikom broju, da će ovikom ljudi biti ovako zainteresovanost, ovako pozitivna energija. Hvala Bogu da... Kaže, ako ucam u drvo, nema incidenta, svi su nekako pozitivni, svi znamo da smo ovde, svi su humani, svi su okej, okay, meni je, puno mi je srce. Upravo to sam i sa majkom Anom, majkom Mihajla sada, konstatovala, bitna je ta pozitivna energija, pa kap po kap, dinar po dinar, stići ćemo i do tih 40 miliona, nije teško, nije lako, pardon, da. Ali nije i neostvarivo, bar i ovakvim akcijama. Niko ne može da nam brani da verujemo, a i ta pozitivna energija leči, bar ja tako mislim. Koliko ima ovde automobila, da li su svi nekako prijavljeni ili ko kako stigne tu je da pomaže? Jednostavno, rekli smo, kogod hoće može da dođe, svi su pozvani i odaziv je baš veliki. Ja ne znam, nisam brojao automobila, ima preko 50, sigurno očekujemo još plus motori, plus ovih kvadrovi, tako da onako. Biće ovo veliki podstrek i za vas četvoricu, nadam se da će još neko da vam se pridruži u svim ovim akcijama, kako reče Andrija u onom razgovoru, ovo će biti pilot godina, ali dobar početak pilot godine. Da, apsolutno uspešno, ovaj pilot je prošao baš kako smo očekivali i inspiracija da nastavimo dalje, da ovo bude početak tradicije. O prikupljenim sredstvima govorit ćemo sutra, ovo je pretpostavljam samo početak, ali ponovo je na značajna svota novca biće uključena u taj fond Budi human, ili tako? Da, o tome ćemo sutra, to je neki nazovi problem za sutra, mada onako, ja sam prezvan, ne znam šta da vam kažem više. Tu je i Mihajlo, u njegovim očima se vidi da je oduševljen, a i mama kaže da voli automobile. Videli smo ga, pre neki dan smo već imali jednu malu organizaciju zajedno sa Zvezdinim pekarem, sa jednim karavanom, tada je bio oduševljen, sad je opet oduševljen, kada je on srećan i mi smo srećni, to je to. Evo, želim vam sve najbolje i u ovoj i u svim daljim akcijama, pa ćemo pričati o svemu kada dođe vreme. Hvala vam što ste došli, a pričat ćemo i do godine.